Pa vidim da si se baš zaleteo. Ali nemoj, jedva sam stao, čovječe. Ćao. Šta ti radiš? Snimam ga i kačim na YouTube. Jel ste najcadnje nikako da provali da su mu pobegli konji, evo. Malo pre za malo jebate da... Da cimneš. Krenem ja da koče unazad, neće. Ajke mi, ono dođe još valjda do neke brzine i kad kočiš on i dalje ide, glisira. Šta, evo što moraš da, to je samo za određenu kilažu, nije to za... Ne, predizir. Dobar dan. Dobro, da. Koš kafu? Dosta bre. Nije dosta. Dosta. Vidi ga. Još će da pokvariš tu igračku. Memoriju telefona. Neću, imam ceo giga je. Ajde još malo, ajde u stepenice. Ma nema. Na glavačke. Ba jebi je. Ajde, op. Dobro, ovdje da kormani malo. Ajde zdravo, dosta je bilo.